Samo ozbiljimo. Videli smo situaciju Viki i Marijana. I ta, ovo je stvarno bila ozbiljna svađa. To je stvarno bila ozbiljna svađa i ispratio sam i komentare i negde opio po puls javnog mnjenja i svi su stvarno zgroženi zbog toga što je Marijana izgovorila Viktoriji. Eto, ko nije uspio da ukači i tako dalje. U svađi jedna drugu su vređali svašta i Viktorija njoj, svašta rekla i Marijana njoj. Što je ovo da rekla i... Koliko sam uspio da shvatim i da ispratim, Marijana je njoj pomenula u nekom trenutku žaru rasprave crkvu, aludiravši na onu traumu koju je Viktorija doživjela kao devojčica i to zaista, eto, kažu svi, kažu i gledalci i ljudi na društvenim mrežama, pa i sami zadrugari, da se takve stvari, pa čak ni u tim nekim najgorim svađama, nikada nikome ne pominju. Čak fascinantno je to što Viktorija, kada je stvarno skupila hrabrost da sve to javno iznesi, da o tome priča, da ona i tada su svi naravno podržali, svi zadrugari i bili su i empatični i tako dalje. I ona je tada zamolila sve za drugare, molim vas, ako se nekada posvađamo, ako nekada dođe do neke frke, recite mi šta god, samo nemojte da mi to govorite. Greška u koracima, što bi se rekla. Pa jeste, čak i ona meni tada u intervju rekla, nisam sigurna da li je trebalo samo da ispričam, zato što znam kada bude došao neki trenutak neke svađe, da će meni to neko reći, a da ja neću moći sa tim da se nosim. Ja sam i tada rekao, čisto sumnjam da bi neko stvarno imao srca i mozga da tako nešto izgovori. Ili nemao mozga. I nemao srca, da. A čekaj, reci mi, zašto se, sad me to zanima, zašto se ta priča nije, mislim, to je stvarno neka priča o kojoj je trebalo možda još malo da se to malo razloži, da se vidi šta, kako, da se dođe do neke... Ili je to kao zatvoreno, ona je iznela to, ovaj je, da li je u zatvoru, ili tako, taj čovjek probija, da? Mislim da je on izašao, ako smo dobro... Da, sad ima nekih raznih verzija priče oko toga da li je taj sveštenik u zatvoru ili ne. Po nekim mojim saznanjima i informacijama koje sam dobio, on je izašao iz zatvora, međutim, takođe čuo sam da je otišao iz Srbije, da se sklonio, čini mi se, u Bosnu i Hercegovinu, da su mu tamo neki rođaci i familija, pa da je sada tamo. Ova priča nije nova. Sada je dobila posebno na težini kada je Viktorija, koja je žrtva u toj priči, ustala javno i posle mnogo godina sve to iznela, ali ukoliko se sećate, o ovoj priči se pričalo i tada kada se ona zapravo zbila, to je bilo pre mnogo godina i tada je ona uzburkala javnost, ne u ovoj meri naravno, ali sada je to sve onako još potresnije kada vidimo njenu ispovest uz suze i uz prepričavanje na koji način se ona osjećala u tom trenutku i tako dalje, kroz šta je sve prošlo i kako se to odrazilo na njen život. Sad, mi smo radili sve što u našoj moći, u smislu dobili smo njenu stranu priče, također razgovarali smo tamo i sa meštanima u selu u kom se to dogodilo, razgovarali smo sa Viktorinom bakom, tako da smo pružili gledalcima i čitalcima, čini mi se, kompletnu sliku svega toga što se desilo. Sve im je dostupno, sve su uspjeli da isprate i naravno, iako dođu do nekih novih detalja ili stvari, svakako će izvestiti o tome. Mene zanima još jedna... Da vi mi meni kažete. Da. Još jedna stvar. Ali, da li je moguće, znači, da li ima možda onako jedan poprilično nizak udarac od strane Marijane Donjić? Mislim, to je otprilike nešto što ljudi misle, sad ne tražim ti da zauzmeš stav, ali... Pa mislim, u ovoj situaciji mogu da zauzmem stav, nevezano za to da li je učesnica reality u pitanju ili neka druga osoba, javna ličnost ili neko ko se ne bavi ovim poslom, mislim da ispod ovog ne postoji ništa što... Niže. Da, da je ovo neki najniži potez na koji je, eto, u konkretnoj situaciji ona bila spremna. Narod je tu koji, ko što kaže Stefan Mihić, sve gleda i sve vidi pa neko oni prosude. Šta je krajnji cilj, brate, kad neko to tako izgovori, šta misliš ti, šta je krajnji cilj da ova, znači šta hoće da izazove u tom trenutku, ono, šta očekuje ta osoba, recimo Marijana, od Viki, da šta, da priđe da je na vode, da ne znam, da je udari, da... To je beskrupuloznost, to je u tom trenutku osustvo ljudskosti i empatije i ne znam nijak čega sve, kada tako nešto izgovoriš, mislim da ne biraš sredstva da tu suprotnu stranu povrediš, uvrediš, poniziš ili ne znam nijak šta je već bio cilj Marijanin. Sada ona se navodno pokajala, mislim, videlo se da njoj od subote i pitanja novinara kada je, da kažem, stavljena na stup srame kada je javno upućena kritika. Zbog toga. Povukla se ona i vidi se da je teško palo to što se zbilo u emisiji i tako dalje. Sada možda ona tek počinje da shvata neke stvari,
ali je gledalce dodatno iznerviralo to što je ona pokušala da opravda. Da, ja sam joj to rekla, ali nisam ja tako mislila, nisam zapravo htela, ali rekla sam joj, ali ona je meni rekla to, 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 to. Svašta su rekla jedna drugoj, ali opet mislim da i u tim svađama, pa i mi kada se privatno svađamo, raspravljamo sa nekim i znamo i da opsujemo i da možda kažemo nešto što i ne mislimo, ali opet mislim da svako nas treba da ima neku granicu ispod koje ne ide nikad. Ne treba da ide, da. Dobro, naredni highlight će ti možda biti malo mučno i teško da gledaš. Jo, ja sam došao ovdje da se, meni ova emisija obočava. Da se zabaviš? Da, i znam, da se zabavim. Znam, ali moramo samo da pređemo i, ove. I da, da hoćeš, prospete ne neke fore i hoće, da me zezate tako dalje. A vi odmah krenuli udarnički. Hoćeš. Ovo je nešto što ne možemo. Pa to što stvare ove, pokvare mi koncept cijel. Ko? Ana, nebitno. Nije valjno. Sad ću da ti objasnim. Dok budemo gledali ovo, možda će biti malo mučno, brate, da gledaš ovo i teško. Dobro. I naporno. Razumjet ću ako budeš želao da izađeš, brate, iz emisije, ali potrudi se da zadržiš emocije, da ne odreaguješ kako svi očekuje. Jel' okej? Okay? Gledamo naredni highlight.